Inače, ja sam ovako tih, ali moraš da znaš da znam mnogo da budem bučan. Sreće, pa smo sami u kući. Šta si ga? Ništa. Inače, sad ću Mosaru da trljam na nos kako imam 4 hrane sad. Ja imam oko 1,5 m kvadratni piksel nekretnine. Ne verujete u to. O, ređe igra horor, neću sam da igram ja i matke će. Ne. Šta je? Marš pička ti marš, uj pička. Uj, jao mama mija. Ti sunce bre, si lud. Alo. Beži, beži. Zašto satanjiri ne lete? Na što si sliku? Znaš se, penis. Nisi. Ajde bre, ovo srce. Fuck! Ju kurac bre. Čulo se nešto! Šta se čulo, idi bre. Ma idi bre, kad si rekao. Kaurine! Jebem li ti? Jasno. Šta mi javuče ovo jebem ti suncu pičku? Beba, idi A ko je beba bre? Desno. Desno? Desno. Ovdje Tu pravo. idi u kurac bre. Joj, zvuk. Neće ona pod kraj. Šta bežiš od mene koji ti kurac? Uej. Pojavi se kučko. Neće. Neće, a? Neće ona kad ti... Ma neki izađe bre, ne bojim se ja. Kaži joj bre. Kurva. Idi bre. Pičku materinu. Zinulo da Bog da. Pa ti zinulo. Kad ćemo, viš, on izašao i šta smešno. Šta je kaj? A pa... Šta ti je bre, koji ti je kurac, nema ništa bre. Šta je izašlo? Šta lupaš? A šta je ovo? Pa treperi svetlo. Se prepane od telefona. Da, šolja. Aha. Viš! Mi ti majko, da će skoči, gledaj. Ej! Matke, ne mogu da držim kraj, brate ćemo gledaš. Šta radi ovo? Šta da gledam? O, golo? Nije bre golo. Idi bre, Ivane bre. Evo, matke, ja preuzim. Beš, ne mogu. Šta je, zadihao sam se? Pa malo kam da duvaš, ovdje vidim frizuru mi rasturaš, jevi ga. Malo duvaš. Ti kaže, ti tvoj konjski nozdrve, a onaj stao. Gledaj. Ti kaže šmrčeš, pa šmrčem. Smrče. Gle bre ovo bre, brate, satanizam bre. Ajde, pa šta je? Šta? Ti si tu, evo ja. Ne! Doljo! Pička! Si živ bre? Idi bre. Čemu? Šta bre našo bre? Koga zajebava bre? Matke brate, nema, to je to brate. To je to brate, nema. Evo, čujete ovo? Ja čujem! Pička! Pa desi, ajde, šta je brate, više dosad, matke spremi se. Jebem ti mater sklerotičnu. Beži bre matke u đavo, će me otkineš to licu. Neću. Dobar. Find the rest of the photo. Ajde, otvorimo taj čar. Pička!
Bagro namazana ovo od sigarodwayim za vas d. Bučem! Mora jebem li te usta! Pička! Get out of here, you. Uzmi. Majku. Ej! Ću te slikam jebem te usta! Bu, a jeli? A bu, kaže, bu jada. Jer ona je sine, već odavno isprošena, ne diraju njenu započetu sreću. Jao! Nije mi ništa, nije mi ništa, nije mi ništa, nije mi ništa, nije mi ništa. Kakav... Matke, sipi ako hoćeš malo soka, ajde. Do this anymore. Do you know how many times I laid on my bed listening to Dad hurting Nije mi me? ništa, nije mi ništa, nije mi ništa. Falling asleep, understand that none of this is normal. Maybe we'll see each other again someday. Prženo, But I prženo. never want to see him again. Hello? Evo ti ga! Dođi, droljo! Yeah! Pic! Žena, brate, laka ti pljas. Opa! Mamu ti jebem u povraćanu. Stand your ground! Pička! Evo, stoji na vrata. Znači, njen domet je od 1 do 131 metar. Ja sam u povraćanoj droju. Šta hoćeš? Razumiješ? Šta hoćeš? Babusker. Ma uzimaj bre to. Kurva! Ej! Ču te slikam! Ne! Ujebo! Ajde! Pička! Kurva! Daj, pusti me! Nije, to je to. To je sad sam vidio. Pička! RDJU Oboja J-Sodi Mini Ruđo, D. ovo je jače od mene. Hvala, brate, živ bio. Hvala, Ruđo. Gori mamu ti jebem. Špem te ust. Šta je ovo jebem ti sunci? Oči one pusti. Šta hoćeš? Šta hoćeš? Kao bolest. Evo je, evo je, evo je. Pazi se. Pičko! Pomož. Matke, drži već u zaben, jebem ti kurac. Ti si ona, Ajde. Ne! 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 Pizdo jedna! Ma znam ja da je mesto zločina, bre, ne možeš mi ništa, bre. Ma kaki, bre, penis. Znam da je mesto... A, da, tebe te sudiš.